Dobar dan i dobrodošli, danas snimamo jedan kratki klip na Minecraftu, otvaramo treasury chest i vidjet ćemo šta ćemo dobiti. Upravo se otvara. I evo ga, sada ćemo vidjeti šta smo dobili, šta smo to lepo dobili. 214 coinsa, 95 paintballs, isto nešto za paintball, ne vidimo koliko, ne vidimo zbog čega, 24 melonsa. I to bi bilo to u ovoj epizodi, vidimo se u sljedećoj, doviđenja.